Zdravo, Ben. Ne mogu da kucam, a, ajde da ne bude da te odjebem, jer ti mene kako god. To je proces ukidanja gotovine koji nema veze sa nacijom. Mislim, čak šta više, mislim, tome će kasnije i Rusija učestvovati u nekom trenutku. Kad će biti taj trenutak, da li posle 10, 20 ili po optimistima 30 godina, kad bude i poraženo, i ako si hrišćanin, pravoslavac, onda dolazi antihrist pa Hrist, a nikako zemaljski Hrist, toga nema. To ima za komuniste. Atlantiste i ne znam ja koje šta. Ili ljude koji nisu upućeni ne samo u veru, nego i ni u informatiku, ni u ekonomiju, a najviše u nešto što se zove bankarski sistem i savremeni bankarski sistem. Znači, ovaj QR kod koji je stavljen na račun, do sada je račun za bilo šta fiskalni bio isti kao i ovaj, ništa se tu nije dodalo kao podatak na ovom novom. I što se ove nove kase sa fiskalnim ovim računom, ali se sporije odštampa taj fiskalni račun, samo iz razloga zato što su dodali na kraj onaj QR kod, koji nikome ništa ne koristi. Znači, niti koristi tebi kao kupcu, niti koristi onome koji je prodavac, jer on ne skenira QR kod, nek skenira barkod. A taj QR kod, to je informacija za kasnije. Sa strane trgovca. A sa strane kupca će biti, ono gore što se vidio, kreditna kartica, na njoj QR kod, tu će biti deponovana, ne tu, nego tu će se očitavati koliko imaš preko informacionog sistema u centralnom kompjuteru, koliko su ti deponovali ili nisu deponovali pare. Što znači da ne možeš da cepaš drva kod, ne znam, nekog tamo Mike Lazi ili komšije Žike, da kažeš, dobro, eto, daj mi 3000, nema to. Ne može Žika da ti prebaci pare sa svoje kartice na tvoju, jer on nema gotovinu i ti nemaš gotovinu. To rade firme. A ti ćeš onda da radiš u firmi nekoj, pa će ta firma da te pošalje kod Žike kao klijent koji traži uslugu, a onda ćeš kao rob da tamo za nekog odradiš cepanje drva i tako trivijalne stvari, košenje trave, ne znam, čišćenje tavana, gluposti, mislim, ne usluge od kojih bežiš zbog poreza, ne, nego se do sada što je branje višanje, recimo ispred kuće, kažeš, evo ti uzmi, daćeš mi od toga, evo tebi višnje, meni daš 500 dinara, nema, mislim, to je kraj. I onda će polako da sele, da sele sve podatke sa, znači, najvjerojatnije neće u početku biti jedna kartica kreditna, na kojoj će biti svi podaci, nego će biti ono koji do sada. Znači, lična karta, vozačka, lovačka, dozvola, držne da je prži ono, i kreditna kartica. Ali, to je nepraktično, za sistem i onda, a i ne samo to, nego apsolutna kontrola je neophodna. I prebačeno će biti na jednu kreditnu karticu sve. I to moguće da doživimo, mislim, ne daj Bože, ja ne bih volao. Ali to je tok kojim se ide. I Otkrovenje Jovanovo, Sveto pismo u stvari Novi Zavet, Otkrovenje Jovanovo, glava 13, stihovi 16, 17, 18, odatle krenuti pa čitati nadalje i tu oko toga istraživati i vidjeti, eto. Znači, a kasnije će proglasiti da kartica može da se izgubi i tako ne znam šta, i onda će biti, eto kao, možete da izgubite, pa izgubite sve, ide pečaćenje, a pečaćenje neće biti RFID čip,
nego će biti RFID, to je čip, nego će biti najvjerojatnije neko nevidljivo lasersko pečaćenje na desnoj ruci. Ako nema ni desnu ruku, ni levu, jel, s desnom se krstimo, ako nema ruku, taj ima glavu svakako, znači čovjek bez glave ne postoji, bez ruke ima, znači ima tam lepo rečeno na desnoj ruci, na čelu i tako. Sad, to je za čovjeka koji je vernik, to nema da li će biti ili neće biti. To je istina, apsolutno, kako da kažem, znači dogma, jednostavno, nema tu provere oko toga. Tako da je sad pitanje samo kada, ovo sve što ide i što se dešava, to je samo jedan nagoveštaj ka tome. Do tada će teći ratovi i što šta i tako. Globalizacija koja će zahvatiti ne samo ove zemlje poput nas, tipa magarce i tako te, još veće magarce ili neki koji su već davno nepismeni, ili možda u Africi ovi koji nažalost sad silom prilika su takvi kakvi jesu već, nego i Rusiju i sve to će biti sam finiš, a onda u finiša ide razobličavanje Antihrista od strane Gospoda Boga, time što će Isus će mora i tako, mislim to šta je da dokaže svima ovima da on u stvari nije, jer će se predstaviti u formi Hrista, spasilac posle tog trećeg svjetskog rata koji će se nametnuti kao, nisi ništa ti novo nisam rekao, to sve nešto čitao, gledao, onamo pretpostavljam, znači nije da ti ja držim slovo, ali tako možda deluje zbog tona, jer hoću brzo da ispričam, a i što kraće, a to nekada ne da kažem, ćutim, ovo je oblast, ali ne treba mi to puno. Ja sam o tome pričao da, mislim, ona stranica možda se vidi na Facebooku, Dušan Hadanić pravostaje više ne postoji, to je prijavljeno policiji, već evo 4. godina, tako da to nije ja odavno pišem o tome na Facebooku i svašta mi se nešto, sada ne daj. Tako da sam pisao, pa ja tamo nisam prisutan jednim profilom, ali stranica postoji, a sad kako, šta, mislim dugo je to neka priča koju mogu ispričati jednom prilikom. Gledat ću ne samo tebi, nego neki video. Bilo je to nešto što tražili da pravi neke intervjue, ja nisam zainteresovan za to, za tako neke ne znam kako se kaže, cirkusiranje, oko TŠE i na Balkan Info i tako, misterije sveta, ne znam šta već sam kako zove to misterije. Gluposti koje kakvi drugi kanali koji, više, mešano sa latom. Ne da kažem da sam najpametniji i da vidim sam da tu ima svega i svačaka. I kod ovih alternativnih stvari koji su kao, ne znam, Bože moj, šta, tako da. Puste svaku budalu, ima relativno malo ozbiljnih kanala, ali to je mali broj, a onda i nije posvećenost neka naročito. I zato ide na sve i svašta da se pušta, onda se gleda. Eto, a to i zbog sujete, ne samo zbog love. Eto, time sam završio 10 minuta, nije to puno, znači ukidat će se to, ići će se postepeno, korak po korak i tako, da na kraju ne osjetiš da nema opšte pobune, nego laganjen pristanak, tako, ko pristane, ali s obzirom da ih pogledaš koliko gledaju, ne znam ja, tu te emisije zadruge i parove i gluposti, onda se može zaključiti da će biti podosta velik broj, bez obzira što su oni nominalno se zovu nekim pravoslavnim ljudima i što nikad nisu život ništa ni pročitali,
znaju tako tu da se gledaju dnevnik, da će Bog reći nešto, ne učiti, nego Bog, neki, ne znam, se pojaviti s nekim, tako. 5 godina sam isključio televizor, to se ne gleda. To su trivialnosti. Televizor, novine, to su gluposti za majmune. To se ne kupuje ni novine, ne gleda se televizor. Malo ni internet, čitaju se knjige i sluša muzika i tako, sveta. A to je sve majmunarije. Žešće. Ajde, pozdravljam te. Evo, 11. pa mogu biti tako puno, ali da ti vreme nekidem. Ajde, bio. Pozdrav, Bojane.